Ja mislim da je 35 metara. Građen je otprilike 11 godina od 47. do 11. Despot Stefan bio vitez od Zbrogu. I on je gradio otprilike pod prilike kao i jeste, on je prijatelj Anasa Klava, koja je dominantna u, recimo, Dafniju, manastir iz 9. veka. Kako je umro Despot Stefan, onako naprosto, najbolje, zato što su Turci nadirali i da ne bi sva zemlja bila. Tako ne bi ti. I već. I on je zaista to je uradio. Pa dobro mu je rekao. Da, da. Hoćemo vam. Dobar dan, sve je priče drugačije. Reći je bio jedan ludi pa je to neke puteve uradio. Pazite, ovo je, inače bila u takozvana resavska prepisivačka škola. Promozi se da ne ulazi za izredu projekta, oni ne bi u zavodu. Da on kaže da moram da dovedem svoju decu.